Ui! Pozdrav svima, ja sam Serbian Shadow, danas igramo Skywars na Sarmacraft serveru. Sarmacraft. Nedavno sam krenuo da igram ovu mini iglu i mnogo mi je svidjela pa sam odlučio da je snimim. Idemo odmah da skočimo u portal. Tekstura je Live HD, bit će dovoljan link u deskripciji, tako da skinite ako vam se sviđa. Za one koji ne znaju kako se igra ova igra, nas osmora se teleportuje na ovo mini ostrvo i tu svako na svoje dobije po neke čestovi i u tim čestovima nalaze neke dobre stvari i onda se fajtamo jedni sa drugima. Da obučemo, već smo full armor, što je ekstra za početak. Idemo da vidimo šta imam. Da, želim bih da vam se zahvalim na 320 subscribera, znači hvala vam puno, mnogo mi znači vaša podrška. Daću sve od sebe da vam se odužim snimajući dobre klipove, dobre gameplayove. Idemo da napadnemo ovog ovdje. Valja on meni ne vidim gotovo. Hvala za Diamond Boots, vidimo šta ima ovdje on. Pa ne ima nešto, ovo ima Gapple, super. Idemo dalje. Dalje idemo tamo. Koliko ih još ostalo? 5, a ja ne vidim ni jednog. Ajmo ovdje, vidimo šta ćemo ovdje dobiti. Tako. Pa nije loš. Samo što imamo 4 Gapple, to je super. A idemo tamo, evo ga jedan lik. Hasta la vista, baby. 7 Gapple, super. Pošćavamo 2. Od viška glava ne boli, ali tako. Gdje se nalaze ostali? Još 3 igrača, evo ga jedan, ovo je skoro pa full diamond. I ovoga. Ostao još jedan, on se nalazi tamo, oduzmemo Gapple, samo idemo do njega. Ja imam Maros, nisam ni primijetio, možemo mi njega da gađamo, brate, kako ovi zna da gađam. Ne. Dođi vam, ne, ajde, ubi ga. On je pobedio. Nema veze, drugi smo. Idemo u sljedeću partiju. Igramo na mapi Skywars 2. Ovu mapu nimalo ne volim zašto treba da se radi parkour, a ja nisam neki pro igrač u parkouru. Idemo. Dobro, nisu baš neke stvari, ali nema veze, za početak je dobro. Ovom ja mislim neće ni trebati. I moramo srediti, idemo u centar. Nadam se da mi ove epizode neće lagovati kao i preživljavanje. Zašto sad sam uključio Optifine, tako da vidjet ćemo kako će ispasti. Idemo da imamo tamo jedan lik jaste. Dođi vam. Ovo je primio već dosta strela. Imaš Gapple, daj mi Gapple, molim ti. Nema Gapple, to mi tako treba sad. Lov sam. Bar imam ovaj lebac. Ajde ostavim neke stvari koje mi ne treba. Promašio sam chest, nema veze. Mogu da enchantujem čak, ali nema veze, neću. Idemo odmah na fight. Pa šta mene gađaš? Ruke ti su sušile.
Dobro je, idemo da ubijemo ovog. Nema nikog iza. Ovi nas ne vidi. Sad nas vidi. Je li ovo haker bio? Ne znam, imao je mnogo jak udaraca i tuku me se jedno 3-4 bloka. Tako da, ne znam, nema veze. Idemo dalje. Igramo na mapi Survival Skywars 1. Ovu mapu isto ne volim mnogo, ne znam ni sam zašto. Ne volim mnogo mapa od Super Gapple. Ali inače igrica je ono, to jest mini igra je ono sik, dobro je. Ja nisam pokupio nijedan sword. Da li imam ja neki stone bar? Nemam stone sword, oh my god. Pa mi smo nagrabusili onda. Nemamo ni, super imam. Idemo da vidimo šta ćemo tamo dobiti. Dobro, nije loš Gapple, super. Smo dobili neki bolji sword, nismo. Ako odem u centar, neko će me napasti 100%, ali ajde idemo, nema veze, pa šta bude, bude. Dobro, bar smo dobili ovaj sword, Neko je to nama dobro stekao, ono. Come here, baby. Ne. Fail. Idemo još jednu da odigramo pa da završamo. Skočite u portal da igra počne. Skočit ću normalno. Ovo je Skywars 3. Slično je kao Skywars 2, ali ovo malo više volim. Mislim, ne volim ni ovo, ali malo mi je bolje nego Skywars 3. Da pokupimo ovdje. Ne, dobro je. Idemo ono tamo. FPS 35. Pa nije baš nešto, ali nešto mi ne laguje sad što je dobro. Di je ovaj? Di je? Ne, daj brate, pa kako? Ups. Ajde idemo još jednu partiju, valjda ćemo ovu pobediti. Ovo je Skywars, ja mislim 2, jest Skywars 2. Ovu mapu volim, omiljena mi je, tako da možda i pobedimo. Idemo odmah da kupimo neke dobre stvari. Pa to bilo to. Da idemo, idemo da napravimo onog, možda dobijemo neko dobro delo. Nadam se da bar ovu partiju nećemo failovati. Ti njega šta je uradio, hteo je da se sagradi, ali ne može to protiv mene. Dobro, mi treba ovo i to je to prilike. Koliko igrača ostaje, još 5. Tamo je neko, idemo do njega pa ćemo vidjeti šta će biti. Dođi vam. Zašto ništa nisi uradio? Ne ovo. Evo tamo još neko, ovo je lov, tako da ovo će lako izgubiti. Dobro je, nije baš nešto bilo lako, jer imaš Gapple, daj mi Gapple, molim te. Evo ga, dobro je. Samo da mi neko... Da ga je. Da ga je Gapple. Jo, nije valjda se uništio, pa... Da se uništi. Ili ima ovdje? Dobro, bar sam dobio ovo. Treba mi... leba. Ne ovo, ja šta sam uradio. Moramo ovdje sad da se unkapujemo. Još jedan igrač je ostao sa mnom.
Nadam se da ćemo bar ovu zadnju epizodu pobediti. Ajde svaku ugradimo dok nam se healthy ne regeneriću. Ovdje nikad nisam bio, nazvan šta je ovdje. A, to nije ništa. Zašto me tako gledaš? Hoćeš batina da dobiješ? Neću. Dobro, nećeš dobiti. Ali samo ovaj put, važi. Važi. Treba još da jedemo. Idemo sad u napad. Nemam neku sekiricu da ovo lakše uništim, ali šta da se radi. Tako vreme je došlo, nemamo para za sekiru. FPS 35. Bar nije lagovala epizoda. Ajde, idemo. Sad ko znam gdje je ovaj. Može biti bilo gdje. Ne vidim ga. Ajdemo ovdje pa ćemo vidjeti. Ne. Zašto failujem tako sad? Ne. Neko me gađa. Aha. Gdje si? I pobjeda. Pa Zadona je pobjedio. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao. Jeeeeee.